Do kraja jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok ostala su još četiri kola. Pirotski Bela očekuje seriju od četiri izuzetno teške utakmice. Prvi protivnik je imenjak Radnički iz Svilajnca. Zahtevan protivnik koji igra dosta dobro ove polusezone, ima pet bodova više od nas, dobro pozicionira na tabeli pri samom vrhu i očigledno da je jedna ekipa koja je za razliku od prošle godine da je samo onako bila tu negde u sredini tabele, verovatno ima možda i neku ambiciju da ide dalje, da ide više, ali jedan protivnik koji sigurno kod igrača treba da izazove reakciju, odnosno da imaju jedan motiv više, da napravimo pozitivan rezultat, da će biti lako, sigurno neće, oni su samo dva puta poraženi u ovom delu sezone i to evidentno govori o tome da imaju kvalitet, da sam tu ekipu, imaju određenu čvrstinu, imaju dosta talenta ka napred i u krajnjem slučaju, kažem opet, taj broj bodova koji su skupili sigurno posle 11 kola nije slučajan. U tim se vraća Bojan Dojkić posle izdržane kazne zbog parnih kartona, ali trener Marko Vidojević opet neće moći da izvede najjači tim. Dojkić se vraća u tim posle suspenzije, ali je Radivojević dobio četvrti karton, on neće igrati gore. I to je neko mesto koje je nama dosta diskutabilno, ali eto, to ćemo probati, nađemo neko rešenje, vidjet ćemo kako će to da izgleda. I to je i Kamenović koji je odsutan duže vreme i to su dva igrača koja nisu na raspolaganju. Generalno nisam neko ko mnogo i preterano razmišlja ni o jednom protivniku, pa ni o njima. Mislim da mi imamo kvalitet, da imamo mogućnost i da imamo i moć neku, eto, futbolsku, da možemo da odgovorimo tamo. Da li će to tako biti, vidjet ćemo u nedelju, nadam se da hoće. Štoper Filip Gajić nije se pokajao što je došao u Radnički. Veruje da Beli u Svilajncu mogu da ostvare povoljan rezultat. Da, bit će sigurno teška utakmica, čuo sam ekipi da je dobra, da je ozbiljna, ali kao što je šef rekao, idemo da damo sve od sebe, da pokušamo i da se vratimo sa tri boda ovde, jer imamo lep vikend iza sebe, lep pobedu, atmosfera je dobra, tako da idemo da damo sve od sebe i po pobedu. Plodovi rada se vide, čini mi se da je Radnički sve opasniji iz prekida, korner, skraćeni korner i slobodni udarci. Očekujemo negdje od tebe i od Dojkića golove. Pa bilo bi lepo da, evo, baš na sad ovoj sledećoj utakmici, da li stari kolega ili ja, bilo ko, ali da damo gol iz prekida, kako god, ali stvaramo šanse iz igre, iz prekida, što je jako bitno. Imamo dobru ekipu i verujemo jedni u drugi. Utakmice Radnički Svilajnac, Radnički Pirot igra su u nedelju u Svilajncu od 13 sati i 30 minuta.